Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate kanal Kuhinja Valentina Mašković. Kao što vidite, ispred mene voća, svežeg, suvog, oraščastog, kompot, džem, sok, keks, običan posam i plazma posna. Ja bih od ovog da napravim jedan predivan kolač, a taj kolač ako mu dodate jedan posni šlag odozgo i prekrijete ga, dobit ćete jednu predivnu posnu tortu. Jako brzu, torta koja se ne peče ili kolač koji se ne peče. Pa možemo krenuti sa radom. Prvo što će nam trebati je posna plazma za donji deo, a preko toga ide lomljen keks. Uzet ću jednu posudu pa ću krenuti sa radom. Kao što rekao, počet ću prvo sa plazmom. U jednu posudu isipat ću 300 g mlevene plazme, posne. Preko 100 g suvog grožđa sipat ću otprilike 2 do 3 kašike ruma. I sačekat ću da se 125 g posnog margarina otopi na tihoj temperaturi. Kao što vidite, margarin se otopio, suvo grožđe je upilo rum, sipat ću ga u blender. Tu ću dodati još 100 g suvih kajsija i pustiti ih da se onako lepo usitne, da bismo lakše kasnije rezali kolač. Nakon što sam lepo usitnila kajsiju i suvo grožđe, dodat ću je u plazmu. Zatim ću tu dodati 125 g otopljenog posnog margarina. Lepo sve to promešajte. Možete dodati džem po vašoj želji. Ja ću dodati ovako domaći, odnosno Art Foodov džem koji je, verujte, lepši od domaćeg, od divlje borovnice. Ima jako lep ukus, a i bez šećera je. Dodat ću 1-2 pune kašike, a vi možete dodati koji god želite. I to ćemo lepo sjediniti, jer i sama plazma je slatka, zato nam i ne treba šećer. A onda ću uzeti ovako sok, isto Art Foodov, kompanija Art Food od limete, a vi možete dodati neki negazirani sok ili pak gazirani, kako god želite. Sok ćete lagano dodavati, nemojte sve odjednom. Ja tu imam 200 ml, međutim neću odmah sve dodati, nego ću lepo to rukom umesiti da vidim koja je čvrstina odgovarajuća da bismo pripremili prvu koricu. Evo vidite kako izgleda smesa, poput onih od kojih bismo mogli da pravimo bombice. Jednostavno ćemo je rasporediti po dnu kalupa. Ja sam odabrala ovako manju dimenziju i tu ću rasporediti ovu smesu od plazme. Nakon što sam poravnala prvi sloj sa plazmom, krećemo na drugi sloj. Ovdje imam 600 g izlomljenog običnog posnog keksa. 2 veće naranđe sam pripremila da ih izblendam. Imam tu jedan kompot od kajsije, možete i neki drugi kompot dodati. 200 ml vode, 200 g šećera i jedno 100 do 150 g
oraha ovako malo sitnije saseckanih i 125 grama postnog margarina. Krenut ću prvo ovako sa vodom, staviti u posudu, dodati 200 grama šećera i pustiti da se to otopi. Kao što vidite, šećer se istopio i počeo lagano da ključa. Dodat ću 125 grama margarina. Kao što vidite, narandžu sam izblendala zajedno sa korom i dodat ću i narandžu u ovu smesu. Smanjite temperaturu. Ako nemate blender, možete iskoristiti hladnjak, zamrznite narandže, a onda ih lepo izrendajte na krupnijoj strani rendeta zajedno sa korom. Sačekat ću da se ovo margarin da se istopi, samo da proključa. Kao što vidite, margarin se otopio i možemo isključiti. U orahe, odnosno u keks ću dodati, kao što rekoh, od 150 do 200 grama, možete i manje koliko god želite. Možete dodati i lešnike i onda ću s ovim preliti preko keksa. Lagano sjedinite. Nakon što sam sjedinila smesu, sad ako hoćete možete dodati kompot neki, ja sam evo odabrala od kajsije jer želim da ovaj kolač zaista bude, iako posan, da bude zaista ukusan. Ovdje imam jedan predivan kompot kompanije Artwood koji ću iskoristiti da, sada se malo mučim sa otvaranjem. Uzet ću nekoliko kajsija, vidite kako su one predivne, i možete ih iseckati malo sitnije i dodat ću ih u ovu smesu. Jednostavno ću ovo sve sjediniti i dodati preko prvog sloja. Ovako vidite, poravnala sam drugi sloj i ono što ću sada uraditi, zato što se ovo jako brzo steže, brzo se hladi, uzet ću 200 grama čokolade i treba mi 6 kašika ulja. Prvo ću sipati ulje, a zatim ću staviti 200 grama čokolade i pustiti da se to lagano otopi, da bismo prelili preko našeg kolača. Kao što rekoh, može vam biti i to jedna jako lepa postna torta. Ako budete pronašli neki postni šlag, jednostavno kad je budete skinuli iz kalupa, izvadili, možete staviti postni šlag preko i eto vama jedne postne torte. Otopljenu čokoladu prelit ću preko, možete nečim dekorisati, a možete samo i ovako ostaviti i bit će baš onako super. Ovako pripremljen kolač preliven glazurom ide u frižider na hlađenje na nekoliko sata, pa onda ćemo vidjeti kako izgleda. Kao što vidite, skinula sam kalup posle par sati, možda je moglo još malo da odstoji, ali evo, nama se žuri da probamo. Evo pogledajte kako izgledaju ove štanglice, sočno i zaista ukusno, jedan predivan postni kolač koji će se uvući ne samo u vaš dom, nego i u vaša srca. Jer zaista je zaista ukusan, nije sladak previše, možete dodati još šećera ako želite.
ali ja mislim da je sasvim dovoljno. To je bilo za danas sa mog kanala. Ja se iskreno nadam da će vam se ovako nešto dopasti, sa puno voća, sa postnim keksom i sa čokoladom, jedne predivne štanglice za svaku priliku. Vidimo se u narednom receptu sa nekim drugim kolačem ili nekim drugim receptom, a do tada pozdrav svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao, prijatelji!